U derbiju 23. kola i celokupnog prvenstva Srpske ligi Istok snage će odmeriti dve prvoplasirane ekipe, Radnički iz Pirota i Dubočica iz Leskovca. Beli gostuju, po nekim proračunima, zbog pobede u prvom delu prvenstva u Pirotu 2-1 odgovara im i nerešen rezultat. Trener Goran Lazarević ističe da neće biti nikakvih kalkulacija. Radnički će i ovom susretu kao i uvek ići na pobedu. Sastavimo se sa najvećim rivalom našim u ovoj sezoni što se tiče plasmana u viši rang. Eto, kažem, štete možda što ne igramo na tom nekom novom stadionu gde bi bio još veći spektakl neki, ali, kažem, utakmica koja će biti jako zahtevna, jako poštujemo protivnika koji je sastavljen od velikog broja igrača i internacionalaca bivših, počeo od Čilovića, Marka Milića, našeg ovde Strahinje Petrovića, najboljih strelaca Lige Savića i tako dalje, da ih ne nabrajam sve, zaista su pokriveni jako dobro na svim pozicijama. Kažem, poštujemo ih, znamo odakle nam preti najveće opasnosti i kako igraju, dobro se poznajemo, ali opet verujem naravno u ove momke koje treniram, mislim da ako mi budemo na nekom nivou u kakvom svi očekujemo i želimo da ćemo odigrati jednu jako dobru utakmicu i da ćemo obradovati ove sve naše navijače. Protivnici se dobro poznaju, teško da će biti nekih iznenađenja. Odlučivaće uz timsku igru nijanse, trenutna inspiracija sjajnih pojedinaca koji jedni i drugi imaju u svojim redovima. Beli će igrati bez kažnjenog Đurovića i Božidara Mančića, koji je van stroja od početka prolećnog dela prvenstva. Svi ostali su spremni za utakmicu. Kapiten Denis Ristov preturio mnogo ovakvih utakmica preko glave. Neke i direktno odlučio, veruje u pobedu Radničkog. Utakmica u subotu sa Dubočicom je koji svaka druga utakmica. Idemo utakmicu po utakmicu i to je utakmica koja neće odlučiti šta što. Toliko, tako da mislim da pobeda će nam doneti prednost, to jeste, ali opet ima još 7 kola do kraja i ima tu još mnogo da se igra, tako da spremni smo, jedva čekamo utakmicu, atmosfera je fenomenalna, radimo dobro na treningu, tako da eto, to je to. Aleksa Kostić Milutinović u specifičnoj situaciji jer praktično igra protiv svog bivšeg kluba i on je optimista. Za ovu utakmicu se živi, to je, što kažete, derbi. Neće on ništa da odluči jer ima još ta poslednja trećina do kraja prvenstva, ali svakako da će da bude jedna dobra utakmica i da, vlada veliko interesovanje i štete što nije taj novi stadion gotov za ovu utakmicu, ali šta je tu, imamo i ovamo dobar teren i na nama je da pokažemo ono što i radimo na treningu. Vi ćete imati podršku i domaćin, dobro poznaješ ekipu Dubočice, kako do pobede? Pa, samo trebamo da prenesemo zahteve šefa iz slačionice i damo svoj maksimum i mislim da je to dovoljno. Nažalost, kako novi stadion u Leskovcu još nije završen, utakmica 23. kola Srpske ligi Istok, Dubočica Radnički, igraće se u Mrštanu. Izaziva ogromno interesovanje i Radnički će imati podršku sa tribina. Organizovanje jedan navijački autobus sa mnogo navijača će otići u Mrštane i u sobstvenoj režiji. Utakmica Dubočica Radnički igra se u subotu od 16:30.